Kao što rekao ste, od svega pomalo, to je skroz tačno i u principu takva i godina bila od svega, nažalost, po vrlo malo. Tako da ima različitih vrsta medova, ovde dve vrste livatskog, bagremov, suncokret, neki namazi. U suštini, neka bude to da smo tu da zasladimo celo ovaj skup. Ali ovaj namaz je posebno pažnju kod posetilaca izazvao. Jeste. O čemu se zapravo radi, to je tvoj izum neki. Pa nije moj, to je izum moje supruge, ne bi sada ja nešto preuzimam, ali svakako to je supruga moja pravila našoj deci da bi jeli nešto što je prirodno i zdravo umjesto krema i uspeli smo u tome i to je moj najveći uspjeh u pčelarstvu, to je moje supruge. To je med, kakao i lešnik. Da, apsolutno ništa više. To je organski eurokrem. Tako, jedan mali je došao ovdje i rekao je, ja pa to je zdravi krem, to je kaže zdrav krem, tako da eto, uspjeli smo izgleda. Ovo mi je posebno interesantno, ovo je suncokretov med. Jeste, suncokretov med je inače med koji sadrži u sebi dosta polena, eteričkih ulja i vrlo je dobar i zdrav za bronhije i bronhijalne sve stvari, što kod odraslih, što kod dece, preporučuje se njegova konzumacija. Dobra stvar što se tiče suncokreta generalno u pčelarstvu je što ga svake godine ima, a ostale vrste meda su upitne iz godine u godinu je sve teže. Valjda to treba da bude opomena za sve nas, kako nama, kakva je situacija u košnicama, takvo nam je okruženje gde živimo i to zaista moramo o tome voditi računa baš.